Kada je vanredna situacija, požar, zemljotres, poplave ili teška saobraćajna nesreća, oni su prvi na terenu za pružanje pomoći. Međutim, pomoć je potrebna i njima. Rade sa zastarelom opremom i nedostatkom kadrova. Dragan Sekulić, šef vatrogasne jedinice u Lapljem selu, kaže da su za poslednjih 20 godina u ovoj službi primljena samo 3 vatrogasca. Prvo su nam potrebni mlađi ljudi, jer prosek vatrogasaca u našoj stanici je negde 47 godina. Potrebno su nam mlađi ljudi. Međutim, mi smo u nekoj nezgodnoj situaciji. Nas plaća opština Priština, a štitimo opštinu Gračanica. E sad, jedni na druge prebacuju problem da opština Gračanica to rešava. Opština Gračanica, navodno, nema sredstva da ovu našu službu prihvati, pa nas nosi na leđa opština Priština. A prebacivanjem odgovornosti, osim što trpi vatrogasna služba, trpe i građani čija bezbednost zavisi upravo od ove jedinice. Nama nedostaje i oprema. Jedna od bitnih oprema je oprema za tehničke intervencije, gde je veoma bitno da u saobraćajnim udesima spašavamo ljudske živote. Osnovna oprema nedostaje, znači vatrogasna creva, mlaznici za gašenje požara vodom, znači ono najosnovnije, a plus druga neka složena oprema vatrogasna koja je neophodna za ovu službu. Iako ova jedinica raspolaže sa 4 vatrogasna vozila, tokom zime u upotrebi su samo 2. Zbog nedostatka garaže, druga 2 vozila ostaju napolju, pa usled mraza voda u njima smrzava. Potrebno je jedan vatrogasni dom. Dan danas smo ostali u privremenim tim prostorijama, kontejnerima, gde je zimi hladno, a leti vrućina. Apelovao sam, dao sam zahteve nekoliko, svake godine maltene obnavljao te zahteve. Predavao opštini Gračanica, predavao Agenciji za vanredne situacije u Ajvali, međutim, od vatrogasnog doma i dan danas nema ništa. Vatrogasci rade 24 sata dnevno, a tokom svog radnog veka izlažu se životnoj opasnosti spašavajući ljudske živote i imovinu. Miodrag Tomić, radnik je vatrogasne službe od 1990. godine, kaže da bi mladima preporučio da se bave ovim poslom zato što je humano i važno pomoći drugima. Šta vam je najteže bilo u ovom poslu? Pa najteže u ovom poslu je... Pa kad na intervenciji odete, kad vidite da nekome se zapalila kuća ili nešto, da je celog života ulagao u tu kuću, da je izgubio sve što je imao, onda saobraćajni udesi gde vidite ljude koji su povređeni, mrtvi i tako. To su stvari koje su malo škakljive i teške u našem poslu. To zauvek ostaje u sećanju? Da, zauvek. Hvala Bogu, nema mnogo takvih intervencija, ali kad naiđu, onda stvarno teško je. Vatrogasnoj stanici u Lapljem selu nedostaje i oprema za obavljanje administrativnih poslova. Zbog nedostatka računara, svi zahtevi ispisuju se ručno. Jedini kompjuter koji imaju u prostorijama je star 20 godina. Kad ta dokumentacija stigne tamo gde treba, oni kažu što to ne ispišeš kompjuterom. U sadašnje vreme to se radi time. Međutim, ja njima objašnjavam, ljudi se čude. Njima objašnjavam da to nemam, da to više nema kod nas. Oni jednostavno se čude, ali čekamo neku pomoć, neko vreme bolje. U vatrogasnoj službi u Lapljem selu zaposleno je 20 radnika, a ova jedinica tokom prošle godine imala je više od 140 intervencija.